Čitajući svetog vladiku Nikolaja, nisam mogao, a da te njegove besede ne povežem sa sadašnjim zbivanjem u Srbiji. Zloban bi mogao reći svaku tu besedu bi mogli primeniti na drugim partijama ili vlastima, ali ovo je moje mišljenje i zadržavam pravo da ga izrazim kroz ovaj video. Na kraju, Bog će suditi svima pa i meni. Nije na meni da sudim, niti bilo kome presuđujem. Ja samo izražavam kroz ovaj vid komunikacije šta osjećam i šta mislim. Vaš Zemun 73. Danas, kada ovozemaljsku vlast preuzima novi svetski poredak uz pomoć ljudi, da li Srbija treba da bude njen podanik? Gospodo iz Demokratske stranke. Da li je važnija Evropa koja učestvuje u tome ili Srbija? Da li je važnije pravoslavlje i srpska tradicija ili Evropa? Da li je važniji Srbin ili Evropa? Da li je važnije materijalno ili duhovno? Na kraju, da li je važniji sveti mučenik car Lazar ili Javier Solano? Da li je važnija sveta srpska zemlja Kosovo ili Amerika? Ili je ovo vaš sve? Ili je ovo vaš sve? Ili je ovo vaš sve?